Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u video. Htio sam samo da vam najavim da neću baš biti stalno redovan. Znam da ne snimam baš često, imam neke obaveze i to. I da, imam pitanje. Ne, nemam pitanje, nego želim da vam kažem da 120 subscribera želim možda da uradim face reveal. Ako, na primjer, bude bilo 120 subova, ja ću uraditi. I na ovom videu nekih 20 lajkova, ako može da bude. I da, uradit ću face reveal i onda će biti drugačiji video, bit će naravno sa facecamom i da. Tako, pa da, to je bilo od ovog videa, ja se nadam da ste čuli do kraja i ne znam da ste uživali to što sam napokon snimio jedan video, ali je ovo kratak, pa da. Vidimo se u budućnosti i pozdrav!